Делегация броя 2, Ирена Престорович, рођена је 1990. године. И морамо да напоменемо за ове дивне, дивне, и Чачка. Број 4, Александр. Da li je moguće? Evo nemam. I da broj 2 nemam. I mi načinimo da je našim izborom Đeleka pod rednim brojem 5, Anđela Đorđević. I sad, uplja nadala greška, nastavljamo dalje. Broj 7, Katarina Petković iz Niša. Broj 8. Nastavljamo dalje, Đeleka pod rednim brojem 9, Ana Savić i Čačka. I Đeleka sa brojem. Očekujemo još jedan izlaz. Red je broj 12, Rajko Šarić iz Zemuna. Rajko Šarić, Ivan je iz Krista. Red je broj 13. Red je broj 13. Zorana Zlatanović, broj 14. Red je broj 15, Zelenka Milovanova. Red je broj 16. Biljana Škortova, devojka koja dolazi iz Bugarske. Iz Bugarske Veronika. Da oslobodimo pismu, naravno ova naša republika može vam vas nagradi sa jednim aplauzom. Dobro, sa malo manje informacije do nas je ovde. Bravo. Pijena od jezika na engleski i španjski. Završila je srednju školu. Imala je nešto iskustva u izborima, modelingu i tako dalje. Visoka je 1,69 m. Teška. Sam neću kažem koliko teška. Na pitanje šta je u poslu motiviše, kažem... Hvala da ima veto prijatelja. Sad, putje ruke i kaman te. Mirjana kaže za sebe da je vjerovna, sedamna i nasmejana. Jada je. Na pitanje šta je u poslu motiviše, kaže takmičarski duh i želja za napretkom. Zbog čega smatra da je uspela u ovom poslu, kaže smatram da posjedujem predispozicije za ovaj poziv i spremna sam da... Pašta da je mis Topličko vjerovna, ta čovjeka i mis Srbije. Sa nama Anđela Đorđević, koja kaže da neko broj 1 je lepota, ispred, umrnost, nalazljivost, šarm i znanje. To je potrebno za jednu devojku. A kritič je Bogu naravno da pitata da... Imala je ovo radno iskustvo u modelingu, kaže razne izbori za mis, rad na Pinku, razne reklame, spotovi, revije, predstavni za Crne Gore na mis. Dobro. Ima još informacija, nego ne zapadla od jednog sve. A za obavljenje ovih poslov smatra da je prethodna lepota. Katarina Kasova pitala sve kritike koje bi dobile u srpu u karijeri. Zna engleski i italijanski i povremeno se bavi IT. Iz Niša je. Ima isto lepo veličanicu naša Miloša. Kao i sve, nemojte na čas. Završila je sredotuču spremu. Motiviše je za ovaj posao da bude uvijek lepa, uredna, negovana, sređena da putuje. Je voliš da putuješ? A to ću posao da te pitam, dobro? Karić koja kaže svako zašto ima svoje zašto. Kako si rekla? Svako zašto, kolega ima. Dobro. Komunikativna i optimista. 5 godine, student 5. godine medicine u Novom Sadu, visoka 1,78 m, teška je, dobro znam, struk je ovaj, grudi, dobro pokori. U poslu je motiviše uspeh i želje za pokazivanje i nastrevanje u... Pod 5. Pod 5. Ovo je tamšan u Pekiku. Ilo, hoće da nam pokažiš malo to od lume? Samo
zahvalio što je prišao, koji je naravno stjepao za mene. I rekao bih da večeras Tijane Božić iz Čačka, koja je rođena 21. juna 1991. godine. A možda bih je uspjeh, uspjeh i satisfakcije. Bravo, Tijane. Šta je dijapazon? Pod A, antički bog igre. Pod B, opseg. Pod D, preteča fotoaparata. I pod E, geometrijsko telo. Geometrijsko telo. Oooo, odgovor. Nisi me čuo dobro, ajmo još jedan, slušaj, ili još jedan ponavljam sebe. Dakle, šta je dijapazon? Dijapazon. Antički bog igre, opseg, preteža fotoaparata ili geometrijsko telo. Opseg. Opseg, tačno, izgleda da nisi čula malo pre baš najbolje. Dobro, zaslužio. Najmanje udaraca ili sa najmanje pokušaja dođe do kraja igre. Još jednom ako treba, može? U kom sportu je pobjeda koliko sa... Može? Naravno. Imaš? Dobro. Nisam čuo škola, šta je? Ne, nisam čuo škola. Ko bit će doktora? Jel? Dobro, kao mada. Što je tako stavljeno bilo oko nje? Ne smijem. Katarina Cvetković. Ja sam se spremio, imam pitanje za nju. Išlo je teško. Dobro, evo. Imam malo, ti završ malo. A, ja bi tako vršanicu na svoje svade nosila? Pa, možda, kako ti da... Večerna osoba je potlukla, štedljiva, lakoma, načitana ili umorna? Broj tri. Čekaj, čekaj, polako. Polako. Dakle, per... Želite nešto najbitno? Može neki reći samo. Nešto? Može. Eto, može nešto. Pa može sve. Može samo reći. A, pa ne mogu samo. Dobro, ajde, izvolite. Neko za milost za moć, zvuci me. Po svakoj suzi tuci me, ko dete ka. Ko ženu spasi me. Nek da bih mrzela te u ovim noćima bez duša. Ja ti prezim jednu brutalnu muzičku karijeru za Katarinu. Dobro, molim te još jednom prošete pismo. Gledam Katarina Cvetković. Ništa. Zapisala se u škole, jel postoji neki podatak? Maja Bogdan.
2009. godine, koja kaže da ima pravo na svoje mišljenje. Nećete pitati dalje, znam nešto o putu tamo, ono, tipa kukus, po, nećemo to. Znači, ono, pričamo o modi, o izbrzini, ti si raspoložena, nasmijena si. Jesu. Imaš tremu? Nemam. Dobro, voliš da se takmičiš da nastupaš na ovakvim... Volim. Dobro, što ti vidi inače. Zanimljiva ti je veličanica večeras. Imam pitanje? Može. Doktor ti je dao 3 tablete da piješ jednu svaki pola sata. 3 tablete. Piješ na svaki pola sata. Koliko će dugo piti tablete? Koliko traje to? Pijem jednu, pa drugu, pa treću. Koliko se to zajedno traje? Pa, na svaki pola sata, da. I po vremenu. 3 tablete. Jedno mi je vranje. Vranje? Da. Kao koreografija, jel? Kao koreografija, kao stil, kao igra, kao sve. A kao muzika? To da. I šta ima tamo u koreografiji, koja pesma ima u vranju? Šano duša. Ne, šano duša. Da. Možemo da čujemo to? Da peva. Slobodno. Zove. Šano dušo, šano mori, otvori mi vrat. Podražimo našo kad ženje na poredni brojem 10, Maju Bogdan. Kuda ga? Otvori mi vrata. Dobro. Rođena 1993. godine. Ja sam išla ovim plesom 15 godina, ali malo mi nezgodno da u štiklama. Dance on... Disco dance, jel? Imaš uspehe neku? Imam, naravno, imam jedno 5 kutije medalja. Kako si bila prošle godine u Novom Sadu? Mi smo bili u Hrvatskoj prošle godine. Prošle godine, dobro. Ja sam išla na Divku tamo u Novom Sadu, je bilo tako što je rekao. Ajmo još jedno. Trojanski rat se vodio na području Afrike, Evrope, Amerike ili Azije. Probaj. Rajka Šarić dolazi iz Zemuna. Rajka Šarić rođena u Zemunu, ali dolazi nam iz Splita. Veliki pozdrav za Rajku Šarić. I ovoga puta predstavljam naravno Hrvatsku. Rajka kaže, zbog čega smatrate da biste uspjeli ovom profesionalno, što sam... Rajka, kako si večeras? Pa, meni je zadovoljstvo što sam ovdje kod vas i drago mi je. Iskreno, žela bi večeras da pobedi najbolja. I da se lepo osjećamo svi. Naravno, naravno, da. Rajka, ja imam pitanje ovdje, znam da si ti vesela dukom, znam da znaš da pevaš. Ne znam da pevam. Ne volim da pevam, ne volim da glumim. Moj omiljeni hobi je moda i to je sve što znam da radim. Pa šta, da postavim pitanje ovdje? Pa postavim. Lako ti je lakše. Ajde. Svem. Pokušaj. Dobro. Moram čitam, izvini, ovo su teška pitanja. Nemojte da mi zamerite rodinu. Samo da kažem, kolega, da je Rajka napomenula, nikad gubitak, samo lekcija. Pa da. A to pati šta radiš, kolega. Šta radi, nešto se čitao pitanje ću nešto. Malo, razbijem ovu tremu, vidim dobro. Da su svi napeti. Ko je otkrio štampu? Pa... Gutenberg, Michelangelo ili Leonardo? Oj, broj 1. Tako je, bravo, i po njemu. E, bravo, Rajka. Nekad sam bila po ovo šali, nešto mi je ostao iz škole. Tako je, veselo i vedro. Rajka, prošli još jedno pisto, da te vidimo. Hvala ti puno, da je nemoš neki podatak o Rajku. Šarmanta Rajka Šarić, rođena 1987. u Zemunu, ekonomista. Kažu da je poslu motiviše novac, a najvažnije je fotogeničnost i lepote da bi uspeli u ovom poslu. Smatra da čovjek uči na greškama, ne na tuđim, nego upravo na svoje. I uvek kaže svoje mišljenje.
A šta će reći ovoga puta, vidjet ćemo. Mateja Nenadović ili Đorđe Petrović? Ovako. Pod B. Ne, sad nema. Znači, ko je bio vođen prvog srpskog trka? Miloš Obrenović, Aleksandar Karadjordjević, Mateja Nenadović ili Đorđe Srni Petrović? Đorđe. Ne. Đorđe. Ajde još jednom da te vidimo, prošete. Hvala ti puno. Još jednom gledamo lepu plavušu iz Čačka, Ilić i Renu. Napomenut ćemo da je Rena kvalitetnika na Evropi i Španiji. U poslu je motiviše, slava i uspeh. Fotogenična i uvek spremna na nove izazove. Natmeja na vijeku? Ne. Da se plešemo. Pa, znam da plešem, ali baš ne bih u venčanici sad. Što pa probam? Odlično. Kaži mi, ja volim što se baviš ovim pozicijom, da ti ovo prija. Da, volim. Jel' to još neki hobi? Pa, uglavnom bavim se modelnim hobi. Pa, pomalo. Majte još jedan, volim te prošli za pistom i idemo dalje. Formula za računanje površine kvadrata. Kakva kvadrata? Površine.
površine kvadrata glasi A plus A, A minus B, A puta B ili A puta A. Kvadrata A puta A. A puta A, bravo, svaka čast. Nije bilo teško, jel? Ko zna, ovo zna, jel? Ništa, hvala ti, simpatično si, ostaje mikrofon i molite da ti vidimo šedno pisati, a onda se vidimo kasnije u nadalizu. Rođena je 1992. godine, student. Bavi se tenisom. Čim se bavi? O, tenis, sport. Gravitacije. Isaac Newton, René Descartes, Albert Einstein ili Michael Faraday. Što ste ti? Ko je stavio dovoljno za gravitacijete? A. Isaac Newton, B. René Descartes, D. Albert Einstein, Mark Faraday. Zalupi, bez veze. Sad Newton. Udo je Aleksandar. Ode, uvijek se redi broj Sandra Aleksandra Mikatovska. I bavim se baletom. Sofija, imamo pomoć prevodioca, koji od ovih država su na obalama istog okeana? Je malo teško pitanje i kad nas tako postavljamo, ali važno za čitav svet, opšte kulture u pitanju. Južna Koreja i Indija, Brazil i Francuska, Brazil i Peru, Indija i Maroko. Indija i Maroko, Brazilija i Brazilija i Francija, Ispanija i Peru, Brazilija i Peru. Južna Koreja i Indija, Indija i Maroko. Odgovor nije tačan, tačan. Ali nema veze, nije ni bitno. Lepo izgledaš večeras. Jel možda nam pokažeš nešto od baleta kojim se baviš?